Jo, ovdje Marko za Hip Hop Live. Danas imamo posebnog gosta. Dakle, DJ, jedan od glavnih organizatora jedne od najjačih žurki trenutno u Beogradu, što se tiče hip hopa. Ime žurke je Friday Swag, tako da idemo šta radi Laki. Gdje si Laki, Marko, šta imamo? Dobro, brad. Evo, zagrevamo se lagano. Šta imamo? Počinje za zatvaranje letnje sezone. Posljednja žurka u letnjoj sezoni, svima nam je žao, sad ćemo se smrzavamo malo, jebi ga. Već je hladno, evo ja sam u jakni, već je hladno, ali eto, ovi najuporniji, svegiri ne odustaju na našu veliku radost. Tako da evo, lagano, kraj letnje sezone, pa... Šta mene zanima i šta dosta ljudi zanima koji nisu s nama od početka, kako je krenuo Friday Swag, kako ste vi počeli, koji su oni mali koraci koji ste napravili da biste dogurali gde ste sada? Pa Friday Swag je krenuo prilično spontano, cijela ta priča oko Friday Swag je jako spontana. Ja, u stvari Miloš, DJ Roka, Mihajlo Milovanović, naš dizajner i fotograf, i moja malenkost smo prijatelji dugi niz godina i eto ta priča je nekako krenula spontano iz te neke, ajde kao da probamo šta bi moglo u Beogradu nešto novo da uradimo i krenuli smo veoma skromno u Joao, klubu na Dorćolu koji je kapacitet 150 ljudi. Da, i niko realno od nas trojice niko nije očekivao da će Friday Swag dođe na nivo na kome je trenutno sad. Tako da eto, skromni neki početak, ali ljudi su prepoznali priču, podržali i evo, tu smo gdje smo. Reci mi, Materi, šta je onako ostavilo najveći utisak na tebe? Znači, ko je tvoj neki omiljeni moment, dešavanje, omiljena žurka, da kažemo, koju ste vi organizovali, napravili, da kažemo? Pa ima ih nekoliko, ajde navešću da je to svakako prva žurka koju smo radili u Žao i samo to otvaranje, to ću uvijek pamtiti, tu su bili nama jako dragi ljudi koji su tu bukvalno od prvog dana i koji nas prate unazad godinama i pre Friday Swag-a. To je svakako možda malo sad subjektivno s moje strane, ali moj rođendan 25. januar ove godine, to je bio petak, žurka na kojoj je gostovao Bizo, naš dobar prijatelj iz poznate rap grupe Bolesna braća. I naravno Booty Shake. Famozni Booty Shake o kome svi se dobro sjećamo tog Booty Shake-a. Da, i definitivno Booty Shake. Eto, to su neki žurki sa koji sam se brzinski ovako setio. Vjerojatno ih ima još, ali dobro, tome drugom nekom priliku. Reci mi ovako, možemo da očekujemo uskoro, eto neki, recimo nastavak Booty Shake 2, to mene iskreno zanima sad, možda neki tako event, neko poznati još da dođe, šta možemo da očekujemo? Biće svašta, bukvalno Friday Swag je celo leto uporedo s ovim žurkama koje smo radili na Splavu, organizaciono planirao sve i svašta. Te neke tehničke stvari su nas sprečile da Booty Shake do sad već bude organizovan. Biće u svakom slučaju Booty Shake 2 može da se očekuje. Eto sad još zbog nekih tehničkih i organizacionih problema koji opet ne zavise od nas. Čekamo tačan datum i lokaciju, ali o tome više putem socijalnih mreža bit će svi izbombardovani i bit će to najavljeno. A što se tiče gostovanja, pa planirali su i gostovanja, ne bi sad ništa opet o tome, to su opet neke stvari na koje mi ne možemo da utičemo, oko bookinga, oko nekih drugih stvari koje su samo organizaciono opet s druge strane, ali očekuju se i gostovanja poznatih DJ-eva svakako u okviru Friday Swag-a, tako da o tome svemu pravovremeno. Dugačka je zimska sezona, 7 meseci, bit će prostora za sve. Sjajno, dakle, za hip-hop postoji samo leto i zima, da kažemo. Dakle, letnje nam se završava, zimska nam dolazi, kad možemo da očekujemo početak te zimske? Pa definitivno datum je poznat, to je 18. oktobar, petak, otvaranje zimske sezone, ostaću vam dužan informaciju za tačno mesto jer postoji, optice su par lokacija u centru grada, zbog nekih drugih ljudi, ne znam konkretno zbog mene, tako da ćemo to naknadno objaviti. Ja se nadam u narednih nekoliko dana kad mi potvrdimo sve, kad sve stvari budu
100% potvrđene, objavit ćemo sve, znaće ljudi svi na vreme, naravno, gde je otvaranje, datum je 18. oktobar, 99%, tako da eto. Mali odmor, 2 nedelje odmora i od Friday svega. Što manji odmor to bolje. Da, i nastavljamo jako. Reci mi samo još jedno malo pitanje, možemo da očekujemo te nove sezone da bude najbolja od svih? Ja se iskreno nadam da da, ima svi preduslovi se stvaraju za to, mislim da će biti dobro. U stvari ljudi koji na Friday sveg dolaze od početka, znaju šta mogu da očekuju, ja se nadam da nećemo razočarati, eto toliko. Uvaži, Lajke, ništa, hvala što si bio. Nema na čemu. Ajde sad da ne gubimo više vreme, idemo da uživamo materi u ovoj žurci, posle zatvaranje letne sezone. Idemo lagano. I sad. Everything